Da. Kaže, kako bi te slatko izbola, onako. Meni ono... Pa ću sam ja... Bojim se, pazim. Aj, peži, ono, vrati. Volo bi da... Kao, šta? Ne znam, ono... Se vrate sve, ono... I Anđela i Mina i... Jelena i... Još neko dođe. Znači da me čuvaju, ono... Ali ja ono, da kao ono, da dragice. Sam na kraju grada, što mi sa... Jo, ja u ona, kad smo izlazili iz hotela, ja sad bacam ove, bacam džubre, izlazim i sad nožem da sam držala kobasice. Aj, češka je bila. I ja izlazim iza čovjeka. Ali uvuci ruku nutra. I vidim njega, on kao blej na sunca. I sunča se. Srce mi je stalo, rekao, šta radiš ti čovječe, to sam? Pazi, u hotelu skoro samo iza kola, znaš. U hotelu sam na kraju grada, ništa mi je. Vradivo je. Vradivo je. Ali ja te na početku nisam zbog bradavica, nisam zbog radivo je to rekao. Radivo je. Da. Vradivo je.